Bojana, naravno, prvo čestitke posle prvog poluvremena. Nekako smo mislili da će biti sve teže u nastavku, ali kako je igra odmicala, tvoji su igrali sve bolje, sigurnije. Mada vidim da nije bilo nekoliko standardnih prvotimaca, ali ono što je u svemu bilo najvažnije, da ste dominirali i odigrali dobro onda kada je bilo najpotrebnije i dali gola. Hvala na čestitkama, tako je. Negde oko pet ili šest standardnih prvotimaca danas nije igrao. Iskreno da vam kažem, znači plašali smo se od ove utakmice, znali smo da ekipa Đerdapa je sastavljena od mladih igrača, negde šest ili sedam su iz Beograda, koliko sam čuo. Dok su mogli, igrali su dobro. Tako je, prvo poluvreme parirali su maksimalno, međutim očigledno je da je fizička spremnost mojih igrača odlučila na kraju. Zrelo smo igrali. Ma i kvalitet. Tako je, bili smo i u drugom poluvreme smo pokazali da smo i ovako oslabljeni, sigurno trenutno kvalitetna ekipa od njih i to rezultirali. Dobro, ono što je najvažnije to je da i u ovakvim utakmicama, kad prvi deo ne ide dobro, da su vaši psihološki spremni da radi se. Ja bih posebno istakao jednog momka koji je veoma skroman, koji se bori, a danas ja bih rekao odlučio utakmicu, to je Nemanja Nikolić. Tako je, Nemanja... Svi su dali maksimum, ali dečko igra sve bolje i bolje. Tako je, prvo da kažem da nije ovo prvi put u ovoj sezoni da maltene u drugom polovremenu rešavamo utakmice, čak i par puta kad smo gubili pa smo prvo krenuli. Što tiče Nemanje, tako, znači svi igrači zaslužuju pohvale. On iz utakmice, Luka da odličan gol. Tako, iz utakmice u utakmice Nemanja igra sve bolje i bolje i veoma, veoma zahvalan igrač po Luku. Čestitam, idemo dalje. Hvala. Sve je dobro.